Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip, a danas ću da odgovorim na neka opšta pitanja, znači ovako oko YouTube-a koje program koristim, pa ono, prvo da počnemo, znači od Bandicam. Taj program inače upravo sada koristim dok snimam. E sad, on je dobar za snimanje kad je full verzija, a kako dobijete full verziju? Znači, postoje dva načina, da kupite, to ono, nisam ludo da kupujem sigurno, pa sam zato koristio Bandicam Crack Tool. E, to znači možete da skinete, imate milion tutoriala na YouTube za to, ali ono nije toliko teško. Znači, prvo Chrome detektuje kao da je virus, ali nije. Znači, samo trebate da kliknete gde treba i onda pokrenete tamo, pišete nešto, bilo šta i kliknete OK, to je to. I onda vam se izbriše watermark. I kad je u full verziji, naravno, mnogo bolje. Znači, ja kad snimam igrice, meni, na primjer, ono, možda malo kao secka. Mislim, nije baš da ono nešto preterano u lagu, ali nije 60 fps. Ali zato u 1085, to je bitno. uglavnom, da, to je to. A ovaj, kako se zove, sledeći program, Adobe Premiere Pro. Znači, to vam je, e da, da zaboravim ovaj, kako se zove, da, Movie Maker. Znači, ovo vam je isto za editovanje, e sad, ovo za profesionalnije videe, a ovo za proste. Mada, ovde je obično, znači kada ću neki tekst da ubacim ili bilo šta, ili da poboljšam zvuk, inače to možete isto tu da uradite. Ovde pa, ono, to je, ja koristim samo da ubacim intro, tipa, ali ono, u većini slučaja ovo, zato što nekad, tipa, dok snimam igricu, može se desiti da, ono, da se ja skoro uopšte ne čujem, a da se igrica čuje. E, onda, slučajno, tipa, to jest uvek se nažalost desi da igrica bude opet jača od mene, ali da se ja ipak čujem. Tako da ono, malo ga normalizujem, da ne bude baš ono da se uopšte ne čujem. Tako da ono, to su ti programi za editovanje, ovo je za snimanje, a sledeći je za pravljanje muzike. Znači, iako možda nije baš ono totalno za YouTube, opet je na neki način, ono, ipak sam uploadovao neke svoje pesme na YouTube-u, tako da je red i da pomenem FL Studio, a pored njega, naravno, da pomenem i Audacity. Znači, u ova dva programa pravim muziku, znači ovde je obično kada hoću neku notu da editujem, tipa ako mi se ne sviđa nešto, pošto ono u FL Studio možete svašta nešto da radite, nije ovo za početnike, ali opet je ono baš opširan program isto, tu, na primjer, DJ Nate koristi to, i vidi šta je on uspio da uradi, znači preko 200 pesama napravio čovjek. Znači možete odati na Newgrounds da vidite. E, znači ja sam u Audacity-u editovao te neke zvukove samo i onda ih ubacim ovde. I onda dobijete kao klavijaturu i onda bi mu bukvalno možete ono kao neki plugin ili šta već. I da, ja naravno te pesme uploadujem i na Newgrounds i na SoundCloud. Naravno, YouTube mi nije uopšte glavni za muziku što se tiče toga. E, a sledeći, ko je još? A da bre, ovaj, kako se zove, Paint.net, znači, zašto da to koristim? To je za thumbnailove u videu, znači, ono, background, tipa ja sad nešto nažvrljam i onda zabluram. Kao što možete vidjeti, ovo u pozadnju sad, upravo sam napravio u Paint.netu, znači, samo sam stavio, zapravo, ovog puta samo fade stavio, znači, to je dobar program. Ako hoćete nešto abstraktno da napravite, ovo je super program za to. Znači, ja tu zabluram nešto i onda tu ste mogli da vidite u onom videu sa laki blokovima. Znači, da žvrljem neke boje i to je to. I ubacim naravno ovo, isječem pozadju nekim tamo stvarem tipa laki bloku i tako nečemu i onda to ubacim. Da, znači, to sve u ovom programu. Znači, on mi je najbolji za thumbnail. I to je to što se tiče ovog klipa, vidimo se uskoro. Ćao!